Kako rade svest i podsvest? Ajmo ovako, pokušat ću da vam pojednostavim što jednostavnije, da što bolje možete to sve primiti i shvatiti. Podsvest nas snima, pričat ću polako, da bi moglo da što više prodre do vašeg saznanja. Podsvest nas snima. Molim vas, ovo jako dobro zapamtite. Podsvest nas snima, ona nas prati. Ona jednostavno prati svaki naš delić sekunde. Znači, podsvest vidi kada jedemo, vidi kada hodamo. Podsvest zna i kada spavamo. Podsvest je ta koja održava, jel tako, sve naše funkcije u telu, drži ih vitalnim, dok je naša svest vrlo jednostavna. Ona je zapravo samo trenutak saznanja. To je trenutak spoznaje. Ajde recimo da uzmemo kao primjer. Ako jedete picu prvi put u životu, nikad pre niste jeli picu i odjednom stvorila se pica ispred vas. Dakle, to kada vi vidite picu i jedete picu po prvi put u životu, vi nešto saznajete novo, ali tako neko saznanje je uključeno. To je dakle svest. Svest je saznanje. A ako jedemo picu 5. i 10. put u životu, to već radi naša podsvest. A svest se povremeno može uključiti sa, recimo, idejom nekom, ovo nije zdravo, ovo je testo, ovo je masno, ili recimo, što je dobro, kako ide ova Coca-Cola uz ovu picu. Znači, jednostavno, naša podsvest jeste nešto što preuzima kontrolu vrlo ubrzo nakon što se nešto po prvi put u životu desi. A naša svest je ta koja unosi saznanje u našu podsvest. Ili, na primjer, ako pojedemo nešto otrovno. Pojeli smo nešto otrovno i sad aktivira se strah u podsvesti, jer smo saznanjem, odnosno svešću, dali zadatak našoj podsvesti da brzo nađe rešenje i naša podsvest brzo ustaje, oblači se i trči u hitnu pomoć, gde čak i to trčanje postaje podsvesno, jer nas podsvest vodi u spašavanje života. Podsvest je uvek zadužena da nas spasi i ništa više. Dok trčimo u hitnu pomoć, ponekada na to podsvesno trčanje mi svesno dodamo svesnu katastrofu. Jao, šta to, šta ovo, šta? Mi pravimo dramu, pravimo od muve slona. Dajemo zapravo tada podsvesti još veći zadatak, da je opasnost još veća, što se zove drama. Mi jednostavno biramo šta ćemo pokazati i prikazati našoj podsvesti. Da li ćemo biti dramatični, da li ćemo katastrofizirati, da li ćemo se ponašati kao deca ili sagledavati realno. Razlika je u tome što naša podsvest motri na nas, a svest iz racionalnog treba da radi za nju. Racionalno znači emotivno zrelo, znači bez drame, bez katastrofiziranja. Drama znači emotivno nezrelo. Dakle, to je, ako pogledamo, jedan pokazatelj pogrešnog ponašanja. Gledali smo mamu kako je dramila za nešto, gledali smo komšiju, tatu, videli smo na filmu, na televiziji, pokupili smo ponašanje drame i to znači da ta drama koju sebi dozvoljavamo je jedan vid pogrešnog ponašanja. Što ćemo kasnije raditi dodatno i objasnit ću vam sve ono šta je vaša odgovornost, a šta je posledica jednostavno s kojom uopšte ne trebate da se bavite. Ali za sada uzmite, evo, da je drama i katastrofiziranje, da su to zapravo pogrešna ponašanja. I da drama znači emotivno nezrelo. Najvažnije pitanje koje sebi uopšte ne trebate postavljati je upravo to: da li, šta li, kako li, zbog čega li, jer jednostavno to pitanje vodi u unutrašnji konflikt.
A onda možemo i da se zapitamo ko je ovde kome sluga, da li svest podsvesti ili podsvest svesti. E pa, niko nikom nije sluga. Jednostavno i naša svest i naša podsvest jedno drugome pomažu jer oni se jako vole poput majke i deteta. Zapamtite ovo, majka, dete, jer na ovome je bazirana cela priča koju ćemo kasnije pričati. Majka i dete. Podsvest je zapravo naša mama, a svest su saznanja koja dajemo mami. Dakle, došli smo do saznanja da su naša svest i podsvest jedno i da niko nikog ovde ne mrzi. Niko nikom nije neprijatelj. Jednostavno, oni jedno drugo dopunjuju i upotpunjuju na osnovu onoga šta mi biramo. Ovde postoji još nešto mnogo važnije, a to se zove slika o nama. Jer nas slikom o nama gledaju i naša svest i naša podsvest. To je njihova zajednička radnja. Ukoliko ta slika o nama iz podsvesti se kosi sa slikom o nama iz svesti, nastaju emocionalne reakcije. I sada ću vam dati jedan primer da biste bolje ovo razumeli. Naprimer, prećutao sam nekome nešto kome je prevario i na neki način povredio. Ovde svest, znači naša svest, odnosno saznanje kaže, vrati mu, vrati mu. Znači, naš unutrašnji konflikt se budi. Mi hoćemo sada da kažemo, da mu vratimo, da jednostavno se izrazimo, da kažemo da ne može to tako. A podsvest, odnosno naša mama, kaže, ne možeš ti to jer nisi još uvek siguran u sebe, znači da moram da te sklonim. Znači, naša mama nas spašava od konflikta jer ona veruje da mi nismo spremni za takav konflikt. Da nas ne bi naša mama, odnosno naša podsvest, sklanjala od toga, mi moramo jednostavno da pokažemo mami, da bismo promenili maminu sliku o nama, mi moramo da pokažemo mami da smo sposobni da to uradimo i na taj način će mama da promeni sliku o nama. Ili recimo drugi primer, moraš uspeti otvoriti firmu, pokazati se da vrediš, da si sposoban. Opet dolazimo do svesti, do saznanja, naša svest ima želju i daje konstantno misli, misli da mi to trebamo, da mi to možemo, ali isto tako i podsvest daje misli, i naša svest da misli, i naša podsvest daje misli. Dakle, u ovoj situaciji mi trebamo da to nešto uradimo, mi to želimo i to je naša svest, a naša podsvest, odnosno naša mama, će naći izgovor. Kazat će, ne mogu ti to dati, jer još nemaš alate i vrednosti za to, kriza je u svetu, problemi su tu, ne znam da li možeš da se nosiš s ljudima i tako dalje i tako dalje. Dakle, naša mama, naša podsvest nas spašava od propasti. Da nas ne bi spašavala propasti, mi moramo mami opet da pokažemo da smo sposobni da to uradimo. I na taj način će mama da promeni sliku o nama. Podsvest je, kao što vidite, tu samo da bi nas štitila. I ona ide čak i preko naših svesnih želja. Gazi naše želje. Jer jednostavno želi da nas sačuva. Naša podsvest jako dobro zna šta je naš unutrašnji sistem. Naša podsvest nas je posmatrala, snimala, zaključila, videla je sve situacije u životu kroz koje smo prolazili i ona je pokupila informacije iz našeg ponašanja i na osnovu tog našeg ponašanja ona smatra da li mi nešto možemo ili ne možemo. I kada se kose, dakle, kada se kose svest i podsvest, odnosno naša želja i naša mama, to se zove unutrašnji konflikt. To se zove nemogućnost odvajanja zrelosti od nezrelosti. A sve to samo zbog pogrešnih ponašanja. Moramo da se odvojimo od mame.
Odvajanje od mame ne znači da je mama loša, da je na osnovu onoga što je videla iz našeg iskustva i ponašanja prema sebi, da nas jednostavno ruši, gazi i tako dalje. Jednostavno ona nas spašava i prema životu nas drži jednostavno sa zidovima, drži nas u određenim sobama, drži nas u slojevima koji stvaraju jednostavno sigurnost za nas. U svakoj toj sigurnosti i neznanju se skrivaju strahovi. Dakle, u našoj podsvesti se nalaze strahovi koje mi možemo promeniti, koje mi možemo zgaziti. Da bismo pregazili ove pogrešne obrasce, mi moramo raditi stvari drugačije da bismo našoj mami pokazali novi snimak. Da bismo našoj mami, odnosno našoj podsvesti, pokazali snimak da imamo veru, da možemo, da radimo, da bi naša mama uopšte mogla da menja sliku o nama. Naša mama, podsvest, ume da bude ponosna na nas, a to zovemo samopouzdanje. Kada je puno ponosna na nas, to zovemo sigurnost. Kada naša podsvest, odnosno mama, veruje u nas, na osnovu novonasnimljenih obrazaca ponašanja, na osnovu procenjenog i viđenog, tada mi verujemo u sebe, a strah i nesigurnost kao posledice nestaju. Ne mora da se radi ništa na tome. Ovde opet dolazimo do saznanja da se jedino mi možemo brinuti o sebi i pokazati sebi i našoj mami da mi možemo sve to promeniti od obrazaca, da pokažemo našoj mami to, a onda će ići sve lako jer nama onda mama daje podršku na osnovu koje se menja naš unutrašnji svet. U nastavku ćemo još sve to detaljno objasniti, pa ćemo onda na samom kraju ovog seminara i početi da radimo, trebaće vam papiri, olovke i tako dalje. Tako da idemo dalje.